A povodom čega? Ja sam slučajno. Kidnapovo me, Desno tu, da, pa dole, skroz. Ili još jedna cesta, ja mislim, pa ja mislim da... Dole, skroz. Dole, a? Aha, bježi voz će tu da to da voz ide. Čestitam svi koji ste dobili ljudi eliksire, nek vam je večera slava i hvala, uživajte. Da, znaš da smo ovdje se parkiramo i tamo i deremo. Ovdje, jel ne? Ma jaba, samo nas tu ucivaju i ove lijevo i desno ćemo raditi. Evo ovdje, preskočimo ograde i tu je tu. Ajde da probamo, šta može. Evo ovdje bi trebalo. Aj molim te znači. Bjež, GG, bjež! Vidi helikoptera gore. Policijski, jes boga. Boga mi ono je policijski bio. Eno, mici. Šta sam našao? 3 grama jointa, rolling paper, rizle, gold bar, pancir, meci, elektronika. Dobro. Nevena, hvala ti na 50 eliksira. Ja se nadam da nije ovo pravi. Ja se nadam da nije pravi. Ovo je pravi. Ovo je pravi. Pravi, boga mi pravi. Jes boga mi pravi. Bješ. Boga mi jest. Gdje nestade? Jel ono pravi bio jebo matijer? Izgleda jest pravi bio murijak. Ima neko auto da uzmem drugo. Vidi što pokazuje srednji, što je ovo, bog te? Što je ovo, bog te, civil izgleda nis normal. Aha. Murija. Murija, jest Murija. Jest Murija, hajde. Vitomice. Jest Murija. Oni tamo, vidi one trojice što bježe, jest Murijaba. Kaže vam ja Murijaba. Imam li broj od Mirse? Da mu javim. Nemam. Olu, botku. Halo, šuti, Murija iža. Boha mi. Zajde ti mene juri, pa ćeš biti. Kako je, gospodine? Hajde, spusti se, vam prosim. Da, šurim, gospodine.
samo da da čujem kako spali. Samo strelice dolje, vraga, zamisli se. Ište strelice dolje. Eh, kako je gospodine? Pa maši se ovoga malo kuda divlje, tako to ono. Ništa se ne skirajte, ništa se ne skirajte. Ne, vi ovo, govoriš mi se kod da ste pod nekom samo izaći drogom, nešto. Nije nikakav problem. Gospodine, ovo je žuti pljačko. Eh, šta se dešava, gospoda? Aj čekaj, sad. Možete se samo okrenuti sad, stavit ću vas u liste, niste prevedeni samo zbog moje vaše. Niste. A povodom čega? Ja sam slučajno. Ajde. Kidnapovo me, kidnapovo me! Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo, spasio si me. Bjež, bjež, eto ih, eto ih, eto ih. Eto ih, Tomice, bježi, Tomice! Stoni, Tomice! Aj, u pomoć, kidnapova! Pa bravo, Tomice, bravo, bravo. Bravo, bravo, Tomice! Bravo, bravo, Tomice, eto, još jedan je ostao. Kurčina. Oj, pun sam svega, pun sam špara. Bravo, bravo, dobar, dobar. Odličan, odličan. Nemoj nas ofirat ti iza. Ovaj nas ofira, kreti. Kako ti ga gruma, sidaj. Beži u pičku, mater. Stipu me. Beži, beži, beži. Dobar, dobar. Pobjegao si im, Haman. Čut, čut. Tu su negdje, tu su negdje. Čujem sirene, čujem. Kerovi su tu, neđe, Tomice. O, jebote, Tito te jebo, još ja tripujem se, kontam. Jel pravi, jes, dje nije, jebote, gledo. Dobro je, dobro je. Mani nas, što bi ono, otkud noko policije? Ne znam. Ja sam utipao helikopter gore, ova reko, padamo svi gotovo, ena neko iža. Beži odavde! Zamisli manijaka! Odaće nas, kakav je debil! Manijače! Bjež svojim putem! Aha! Dobar, dobar pokušaj, dobar pokušaj prije svega! Šuti, bola, policija nas ganja, jebote auto! Ma jebova te auto, eto ti murije iza tebe! Ne, ne, jedno i gore na mostu. Ček, ček! E, ajde, platit ću ti $500 da nas ostaš na miru. Nema para tih da platim. Ukro si mi auto, to nije... Jebova te auto, murija nas mogla pofatat na tog auta. Reći ću onom što si bio, tvoj drug što je bio... Ma plaćemo ti, plaćemo ti, bolan! Ti da izjebeš cigane, ne može to tako. Ne, rekao sam ja da belom ciganu ću da kažem. Ajdi. Eh, dobar. Manijak izgleda, manijak, psihopata neka. Da, red. Opa. Dobar. Dobar. Eno, i on izgide. Retar. Bravo, bravo! Znaš šta je dobro, sad Munija misli da sam kidnap. Okej. Jasna. Bravo, bravo, bravo. Dobro, dobro, dobro. Dobar, dobar.
Ajmo ga gore lagano, stipu me. Ima sekiru, čekaj. Imam i ja sekiru. Da ga izbodemo, a? Na komade da ga rešimo, šta misliš? Ajde, diži ruke, vidim te, diži ruke. Evo, dižem, diž! Ajde, izađi iz buša, izađi iz buša, izađi iz buša, brzo. Evo! Ajde, izlazi obojica, obojica! Ajde, ajde napolje, napolje, diži ruke, diži ruke! Diže! Ti će cigane da se... Diže! Evo! Nisam ta, puco, stop! Dobro, ajde. Aj! Sad, jel imaš pomoć, jel imaš prvu pomoć? Aj! Aj! Primio sam metak. Jel imaš upaljač, jel imaš upaljač? Aj! Jel imaš upaljač? Daću ti... Aj, što mi ubija rana, aj! Oj, manta mi se. Jel imaš upaljač? Oj, oj, nisam dobro, oj. Pa jel imaš da te vodim? Nemam upaljač. Kako nemaš? Nemam. Pa jel imaš medkit nešto? Oj, nemam medkit. Idi pretraži onoga, brzo. Dobro. I uzmi samo medkit ako ima. Znači ja te ciljam, ako budeš nešto pokušaj, ja ću te ubiti. Oh, evo ga. Koristim prvu pomoć, koristim. Oh. Ajde, koristi da ne crkneš tu. Ti će cigane da ujebeš, jeli ga? Ooo, jebu vas, želje za bakar, mali nisam pao rad vas. Ne zanima me. Ti sad da padneš. Jesi li? Jesam, dobar sam. Stani da te ne mrdaj, ne pokušaj ništa. Nemojte, molim vas, gospodine. Pa naši smo, mi smo iste krvi. Ode mi plavi onaj. E, zvoni ti telefon, nemoj zaboraviti. Zvoni ti telefon. Gospodine. Gospodine, eno vidi muha gore proleti. Ne čuje vas, gospodine. Nisam što ni pitao. Ne mrdaj se. Ne mrdavam se, ne mrdavam se. Evo stojim kako treba. Moram da čekam moji kolege, ali ne znam da li će oni dođu, da li oni znaju da sam ja ovdje. Paste, gospodine, čujem muriju gore. Pa murija tebi... Eto policija. Nek te vata. Neće mene, tebe će. Neće mene niko. Neće ni mene. Oće. Neće mene, tebe će ufatit. Ti si bez obraza. Ti imaš pištolj. Vas su jurili. Nas, ne. Tomicu su jurili. Ja sam kidnapovan. Čekaj. A sad sam taoc. Od 700... Tomice, nek ti je vječna slava! Moj, pusti to mi! Da staneš tu, čekamo moje kolege. Stanem ja, čekam ja, evo, sačkat ću ih, nije men frka. Nemoj da si se mrdno. Ne mrda, eto muha proleti gore. Moj, pusti muhu. Znam da neko ne dođe od tvojih. Ili imaš ti neko da ti dođe, onaj Mirza, kako sviđa? Murija, budalo. Ma neka murija dođi, slobodno, će da te hapse, mi smo rekli da si pljačko, zato što si nas izjebao. Nisam ja ništa pljačko, ti si sram te bilo. Ne, nas si pokrao, nama si auto ukrao. Šta si uradio, ću da te ubijem, ne mrda. Ništa, dobar sam. Ruke gore da vidim. Ruke gore kad sam ti rekao. Evo ću. Brzo. Dobar. Eno ga neko. Eno je murija! Mogu li je? Pa ja ti govorim čitao vrijeme, murija, ti ništa! Eno je! Pa sad će reći da... Sad će tebe da navataju, imam te! Nemaš me, imaju tebe! Imam te! Ne, imaju mene! U pomoć! Kidnapovan sam! U pomoć, kidnapovan sam! Dobro, gospodine. Dobro sam, gospodine, ima pištolj ovaj lik, nije normalan. Da, čuli smo, puć sam i ranjeno. Da, ranio me ovdje, desno rame. Gospodine, u bolnicu. Aj. Ubio mog prijatelja i mene, pucu. Hoćete... A ja ću staviti liste. Kolega kadet, stavite mu liste. Priča za kolegu kadeta koji ima tezi u ruci i gleda da snemo tamo. Stavite mu, dobro je. Oj, gospodine, nije normalan, ima pištolj, pucao i mene i jarana. Okej. Ja ću samo zbog moje sigurnosti staviti vam lišice, da vidimo... Nije problem, gospodine, samo me vote od ove budale, maltretirao me, udarao me, nisam dobro nikako. Ne sekirajte se, sve će biti. Oj. Ja ću povedati ovog u žuto crveno majice... Ko je pucao? Važi.
Ko je pucao tamo? Oh. Jeste vi pucali u tamo? Pucao onaj tamo manijak. On ima pištolj. Aj, povedemo na stanicu, samo pregledajte za dokaze. Pogledajte. Oj, gospodine, hvala vam puno. Skirajte, sve će biti u redu. Vidi joint pored osobe. Sačekajte sekundu u auto. Nije frka, nije frka. Gospodine, ste vi digli pištolj? Ne, ona je tamo je, ona je crnac. To su vam lisice. Oh, radi sigurnosti, kaže vaš kolega. Ne bojte se da znate ništa ništa. Aj, boli. Iz ono što bi si uzeo, onaj. Možete sa mnom, kolega? Ostanite se. Aj, imam auto, imam. Aha, okej. Bakri, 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 bakri! Iz auta! Uff. Gospodine, samo se držite da dođemo do stanice, da vas preverimo, da nemate ništa kod sebe, pa ćemo skinuti liste, može? Može, može, hvala vam puno. Okej. Okay. Čekaj, čekaj, kad budemo izlazili iz auta, onda ću sve pomjeriti. Onda sve pomjeriti vam. Da, da, sad kad izađemo iz auta, ja ću ostaviti u autu sve. A ne mogu, vezan sam. Da, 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 vezan sam. Da, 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 neću. Da, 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 za, je, zaboravio, zaboravio, vezan. Da, da, zaboravio, zaboravio. Zaboravio, zaboravio. Moja greška, moja greška. Da, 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 zaboravio, zaboravio, majke. Zato sam vratio, vratio sam. Uff. Oj, ranjen sam. Ranjeni ste, jel? Da, da, desno rame. Pucao mene i pucao ovo mom je ranu u glavu. 300 za kolege, ima bolničara u gradu. Primam ova druga osoba isto ranjena, da ga odvedem njega do bolnice, a svaki slučaj. Može, može prema. Oj, peče. Okej, okay, sad... Dobar, dobar, šut, šut, šut. Šut, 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 šut. Moram me odvezat, moram me odvezat. Kad me odveže. Zvonite, gospodine. Jeste presvesti, gospodine? Oj, gospodine. Oj, manta mi se sve. Okej, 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 kad sad ćemo. Oj, peče. O, ne. Okej, okay, sad ćemo biti vrać. Izgleda me pretražio. Oj. Treba mi, treba da jedem crkniću. Okej. Okay. Oh, boli. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay. Sam polako, sam polako, sam polako, sve će biti u redu, ne skidajte se. Hali 20, hvala ti na 10 eliksira. Evo ovako, imate hranu. Imam, imam, oh. Pojedite. Okej, okay, okej, okay, sam polako, sam polako. Oj, pojio sam. Jeste, jeste dobro sad, jeste žedni još? Oj. Jeste li žedni? Jesam. Ako moj, ako imate još jedan hamburger. Može, može, sad ćemo, da. Samo sekunda. Evo, hamburger. Jel bolje sad, jel trebate još da vas odvedemo do bolnice ili sve dobro? Manta mi se. Manta vam se, jel? Vas odvedemo onda do bolnice. Okej, okay, samo ću vam staviti opet liste sa svaki slučaj. Nije frka, okay. Nije frka. Okej, okay. Nemojte se skirati, sad ću vas odvesti do bolnice. Joj, joj, kud nisam pritisnuo.
Znači vam brzinski do bolnice. 300 šerif vodi ovog osumnjičenog do bolnice samo, pošto nije u redu. No mir se negdje gore. Okej. Okay. Da. Ovako. Doba. Okej, samo držite se, bit će sve u redu. Sad ćemo mi brzinski do bolnice. Sad ćemo vidjet, moram nešto skontat, Nevera, hvala ti na 5 eliksira. Probat ću bolnici da bacim. Nekako, nemam pojma. Sad ćemo skontat. Ovako, došli sa mnom malo. Hvala vam puno. Krevel, ne se kidete, sad ćete fino leći na krevel. Sad će kad malo odleža da vas doktor je plega daje pa će biti sve vrlo. Sekunda ću vam staviti samo listu skin. Može, hvala vam puno. Ovako, prijavite se ovdje samo. Čekam vas na krevetu. Znate kako se prijaviti, jel? Evo, pokušavam. Mišić, treće oko. Da. Pogledajte dole i prijavite se. Evo ga, potpisao. Yes, to je. Lokalan doktor ti pruže pomoć. E sad, sad će šerif doći ovo, dobro. Boli. Oj. Jel dobro? Uff, evo ga, dolazim sebi pomalo. Ja ću samo još jedno pretres, čisto da vidim da sam sve oduzeo, da nema potrebe za lisicama, okej? Okay? Može, mogu samo do WC ako nije frka da piša, aj. Če? Sad ili u glavi? Evo sad. Možete čim ustanete sa kreveta, možete se obavljati. Kako se ustaje? Nije me još pretražio. Okay. Nemate ništa više kod sebe šta bi moglo mene povrijediti. Tako da ne sekirajte se. Sve stvari će vam biti vraćene kasnije, samo polako. Znači, ne sekirajte se. Evo ja sam haman ustao. Yes, ali trebate još malo. Treba još malo da noge odmore, tako. Dobro, onaj... Ne znam što imam ilegalno, imam ništa ilegalno kod sebe. Lockpick je dozvoljen. Pancir je dozvoljen. E sa plavi ključ ne znam je li dozvoljen. Znači da rugu spadne? Evo dobro sam. Ovako, hoćete ispred mene do auta, nemojte samo ništa pokušavati, ništa, fino nisam vam stavio lisice, eto zbog vas, ja potrebam za tim, samo nemojte pokušavati bježati ili bilo šta, okej? Okej, samo mogu do WC-a naprzim da piškim i onda možemo poći do stanci. Možete slobodno. Možete mi pokazati WC gdje? Sad, mislim da je vamo. U stvari, hajde da pitamo mi doktora, a? Vamo. Doktore! Neka, doktor muta. Tu neće treba biti. Vamo WC. Ja vam ovdje WC. Evo ga! Sad... Levi? Ja, levi. Definitivno levi. Jest, definitivno. Uff. Jel on mene pretražio, brate? Samo vi fino piški, ja ću vas ovdje čekat. Hvala doktore. Čiji je frajer? Jel on mene pretražio već?
Pa nemam ja ništa ilegalno. Sad ne znam ovaj rolling paper. Dobro, gospodine. O, evo ga, piškim lagano. Okej, okay, okej. Okay. Pa nemam ništa ilegalno kod sebe, ja mislim. Uff. Dobar. Jeste dobro? Dobar, gospodine. Okay. E, možemo sad. Vamo. Dobar, dobar. Vamo. E, hvala. Prati vas. Brat, možete ispred mene samo do auta, idemo ispred mene. Eh, tu sam ja ispred. Šta ja znam, plavi ključ neka. Eh, tu je to, fino sedite je pozadi. Ili možete ispred kako god, ne bilo dobro. Evo, nema vesi, dobar. Nema vesi. 300 šerif se vraća policijsku stanicu sa osumnjičenim. Okej, okay, nemojte se sekirat, nemojte se ništa bojat, možda je ovo vaš prvi put da ste u ovakvoj situaciji. Nema nikakvog problema, sve ćemo riješit, popričat, fino da vidimo šta se dešavalo, okej? Okay? Oj, okej, okay, hvala vam puno što ste mi spasili život. Nikakav problem, ovo je moj posao. Oj, to je vaš posao da spašavate ljude. Ponekad i to, da. Logično. Da? Ja sam jednom tako spašavao davno jednom, ali dobro je. Ja? Neko dok sam radio u Rusiji gore u KGB-u, mi smo radili onu metodu direkt in Njajuška. Aha, aha, da. Ne znam koja je ta metoda, ali nema veze. Dobar. Da, tako. Sam sigurno gasi rotacije. Ovako, gospodine. Treba ću vas samo uhvatiti ispod ruke, okej? Okay? Nije frka. Okej. Okay. Ovako. Idemo zajedno. Ovako sam da pročitam vaša prava, prije nego što uđemo imate pravo na šutnju. Sve što kažete uradit će biti upotrebljeno prema vama. Imate pravo na advokata. Ako nemate advokata da se ga ne možete prepuštit, bit će vam dodeljeno od strane države. Ako je tu. Okej? Okay? Okej, okay, okej. Okay. Nemam para za advokata, ali ako može ovaj što je džaba. Jer kako kažu, i srče je slatko kad je džaba. Tako da može i taj. Može. Valjda ima fakultet završen ako ništa. Definitivno ima. Okej, okay, jel vidite sve lepo? Sve lijepo i pametno. Okej, okay, super. 300 za kolege da odvedem ovo u žutoj crvenoj majici do sobe za ispitivanje, jel? Mova, odi tu u zatvor, taj pljačko, taj pljačko. Taj pljačko. Sram te bilo, nevjerniče! Pu! Sram te bilo, mene ćeš pucati! Neka sam polako. Zorane. Ej. Dovedite jedan pištolj Cold Junior. Čisto samo dokaz za materijal primjera. Ti se pa tamo jedan mjesto u čepu, ja više. A može, ošte vi ovo prvo sa njim. Ajde, ajde. Evo, ovako, učvajte. Ajde, uči. Ja sam oduzeo 3-4 stvari. Ja moram ono, men se ovdje baš i ne vidi. A čekaj, jel vidite sad? Ne. Ne, znam, pusti samo. Opet ga samo zaveši, opet ga samo zaveši. Okej, idem ja po Colt. Skirajte se, gospod. Vidiš, ovdje se snima. Cime se drugače, evo sad je dobro. Reci kako je bilo, okej. Okay. Ko ste vi, gospodine? Samo ti reci kako je bilo. Ko ste vi, gospodine? Ja sam Tomi. Čeli učin, gospodine. Tomi? Da, na biciklo smo se vozili. Ko ste vi? On te pokupio kad si bježao od nas. Da. On je mene kidnapovo. Sad ću vam ja sve ispričat od A do Ž kako je bilo. Sedmite ako hoćete. Šta kažeš? Ja mogu ja istojeći. Važi. Izvolite. Pa ništa, bio lijepi slučan dan, ja išao dole malo da kupim sebi neki olovata i šrafa, nemam pojma, neki sjekira, onako da ode malo u šumu gore. Mam tam cijepa drva. Ja idem dole kod ovog, vidim neke murija, nešto se dešava, ja prolazim tu sa svojim autom žutim i vi ste tu bili, al' tako? Rekli ste mi da izađem, sve fino, korekto, ja izašao i onaj gospodin, onaj klaun ovaj. Ufati me, frere, zavrat me, ufati i kaj bješ. Ma rekao, stani, rekao, ba, stani, rekao. Nemoj, to su, rekao, organi gonjenja, neće oni nama ništa, rekao.
I bježi, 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 ovo mene vezo, nema šta, nije, maltretirao me. Kad dođe još jedan neki tamo, ovaj što ste ga uhvatili, ovaj, manijak. Što je sa pištoljem bio. Kad on izvadi pištolj, bum bum po nama, i čuvao me za taoca, čekao nešto, htio pregovarati, zvao neku ekipu koliko sam ja čuo. Nemam pojma, kaže, spremte se, sad idemo, kaže, u pljačku. Valja me htjeli kod taoca. Interesantno. I eto, i bio sam ranjen desno rame, kako je, vidjeli ste, pogođen je ovaj momak tu što me prvi kidnapovo. Ne znam ja ni ko je onaj ni fre što me od vas odvuko. Koji? Što ko se u... Ovaj na biciklu što je bio, kad ste me ganjali. Klovom, dobro, nije da, taj... Ima ja... Ja sam htio stati, bogam. Nego, ne da nije mi dao, na, ufatio me za vrat, frajlisti, znaš gdje me, za jagodicu me ufatio. A to ti je stara metoda, ruska škola, direkt in jajuška, znaš. I ti, kad on tebe ufati za tu jagodicu, ti ne moš ništa. Ja se sav utrnu. I samo vidiš, i ovaj ovdje što ste ga ufatili, nek ste ga ufatili. Život mi je bio baš u opasnosti. Ah. To je to što se tiče mene. Ne, nikad. Okay. Vas nikad, vas možete više nego sve ovdje. Sad, trebamo da ispitamo još ovu zadnju osobu. Cigu ili? Tako. Gospodine, ako nisam pravio da malo smanjite glasa žice. Ovaj, nije problem. Šta? Al kako? Aha, F11. Ovaj... To je to onda, da ispitamo zadnju osobu. Pozvedite ga kolega u ćeliju do tada. Užas, užas, prijetili mi ovi... Dok ispitamo ovu drugu. Okej. Gospodine... Dođite samo sa mnom, ođe. Dođite sa mnom. Nije frka. Mene prati. Jel ja da ga pratim ili vi? Da, vi. Ja sam donio kult onaj mrtvi. Kom je sad dam taj kult? Pa ne znam, treba vas gore u postavi vas treba jedan gospodin, onaj Indijac, Raž. Nevena, hvala ti na 15 eliksira. Ne bi izbio zube, šalim se, nemojte mi to reći. Pa čekaj vas u gore. Dođite vamo sa mnom, gospodine. Pratim vaše korake, logično. Po priči sve što govorio je u većini slučajeva istina, da ga je klovn kidnapovao, pošto smo čuli kako se drao, da traži pomoć policiji, tako da mislim da ono nije ništa loše urađeno od strane njega. Okej, hoćemo sad? Ja, koje ime gospodine? Ovako gospodine, pričite meni. Evo, prišu! Kako se zove gospodine? Molim! Kako se zove ovaj gospodin? Simes, Žabahudin. Aj samo da... Čuvar grad. A doći, ne to, nego samo ga da magšet bavimo, samo da ga... Mislim, magšet nije kao za krim, ali dosije, nego samo da imamo ovoga... Šta reći? Što više ljudi imamo deta, ba isto još, to je bolje, razumijete. Okej. Razumijete, nije neće dobiti osvijet... Jebo si ti, izvinite, policajski inspektore, kako se vi zovete? Kako mi stan tak? Brzi. Jebo si ti Eminem u mater mrtvu. Yes. Jesi, bogami. Yeah. Ja ga ništa nisam skonto. Vodimo vas samo da vas slikamo, nećete dobiti dosjenit ništa, pošto koliko smo vidjeli sad moramo još ispitati do kraja da vidimo šta se dobro dešavalo, ali iskreno tu niste, vi ste ništa krivi, samo da vas čisto stavimo u databazu, razumijete? Ne imate dosje, ništa nećete dobiti, samo vašu sliku da stavimo, okej? Okay? Nema se, svakako svaka policijska stanca ima sliku neku moju. Ako hoćete možete iskopirati isto, copy paste, ali možete me islikati. Ne. Dođite sa mnom, da se vam slikam. Ne, moraju biti originalne slike, da je... Opiraj. Šta ćemo s tim kultem, ja sam ga donio. Kult, to bi trebalo zavljati Cigić. Pardon, Roma, pardon. Kolega, dražite vam da stavim. Nema mjesta, nema mjesta u džepovima, imam pušku na lećima, nema mjesta. Dođite sa mnom, gospodin Simens. Evo, idem, čitao vrijeme, pratim vas. Okej, to je lijepo, to je jako lijepo. Evo, poslije vas, gospodine, jer je vaša stanca. Ne, sa njim ćete to, užite, da vas slikate, to, ja čekam ovdje. Tu sam, gospodine. Vi, to je fake, ovo mjere ovdje. Najdraža poza, pravite ju, slobodno. Ajde samo ovako, dajte se samo malo ovdje, jer ne mogu... Evo, može ovo! Može, ajde samo ovdje, zbog kamere. Aha, zbog kamere, dobro. Ja, ne mogu sjesti. Vuki, hvala ti brate moj na 10 subova! Sad ću ja to obaviti. Opa! Hvala ti Vuki brate moj, puno brate moj, hvala ti! Ovo je kako se zatvorenim oko, čekaj da promijenim lice. Dobro.
rekla da mu neko dao 3 marke. E, hoću lustram sad. Ja, koje ime? Simez Žabahudin, čuvar grada, bivši član KGB jedinice. Znači Simez Žabahudin. Tako je, tako je. Hvala ti Vuki, brate moj, puno, e. Hvala ti, brate moj, puno. Če si Vukara? Vuki, ako budeš ikad roleplay krenuo, brate, ovaj server, vjerujem. Inače, lijepa ta majica ovoga. Da, da, kupio je dole na Vašaru, dole u Visoko. Yeah. Dole? Ja, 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 kupio dole, čekaj, pošto sam... Ako je, ja. Ako je Visoko, što ne bi ja trebalo biti gore? Logično. Ajde. A za, i vidi, ja sam se to uvijek pituo, da ti iskreno kažem. Nekako, kad mi kažu Visoko, ja uvijek pogledam gore, a to je u stvari grad. Logično. Ja, ja, prvi put kad sam čuo za to Visoko, ja sam vidio to gore u nebesima, kao... E, o čao, učeliju ovdje nazad. Pa ne znam, šta se ne pravi uopće? O, nisam ja ništa napravio, mene kidnapovali, pucali me, maltretirali me. Pa šta sam učelio uopće? Pa, radi, da dam izjavu šta se desilo. Pa dobro, nemate to začeli, niste ovoga gangster, niste da se rešetali po nama. Da, da, nisam gangster. Eno, eno, čuj, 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 čuj. Ništa, ću ja sačekati šerifa da on odluči kako šta se maze. Logično. Jo. Ovako, sačekajte, još malo ćemo biti tu i vjerojatno ćete biti pušteni. Samo vi polako. Ode ja odmah pitat, ne čekajte. Samo vi polako i lagano. Strašno. Da Bog, da umro u zatvor! Čuješ li me? Ko da umro? Kad izaćiš iz zatvora, prebit ću te. Vipute, ali... E, sad će ti noge iznojim. Čuvajte me, u manjak, u pomoć. U pomoć, u pomoć. Koga ćeš ti da polomiš? Koga ćeš da polomiš? Upomoć, upomoć! Manjak! Vidite, prijeti! Prijeti! Dođite ovamo. Ajde, nemoj da se bezbeđe. Prijekuj da će da me uba... Čućemo se ka... Pazat, sapune ispadne! Samo polako, samo polako. Evo, tu sam, tu sam. Pa da, vi ćete biti pušteni. Dobro. I... To je to, jel su uzeli kolege podatke, lične i to? Jes, uzeli su podatke, uzeli su ime i prezime. E, to je to, onda ja mislim da ste slobodni. Slobodan! E, kuda da ja izađem, da se ne bi ovdje negdje pomiješalo nešto? Ajde pozadi, tamo je bezbednije za sve. Izvolite. E, hvala, hvala. Šta je ovo grom? E, moram do bolnice. Po plavi ključ. Ako imate problema s ovom osobom, pošto vam je pretila, slobodno javite. Jel mogu ja uzeti vaš neki broj da ja nazovem za svaki slučaj? Pa najbolje vam je 911, to vam je... 911, najbolje. Ništa, hvala vam što ste mi obezbijedili život na siguricu. Ništa, ništa, tu smo za vas. E, hvala vam, čućemo se kad stignu pice. Naravno, uživajte. Ne, ja mirsim broj. Mirs. Dobar, pješ. Čekaj, da vidim. Je li ovo njegov broj? Mislim da jest.
Mislim da jest. Bio sam puši kura, hvala ti na 5 eliksira, volim te. Iii, čuje si? Često ti ja da ne pio. Evo mi iza PD-a, ne pitaj šta se sve izrašavalo, ne pitaj. Imamo svega, a imam i dobra informacija, eto me dolazim kod... Ajde dođi, evo i kod PD-a garaža ona dole ispod. Ispod PD-a ona ulaz. Aha, dobro, zadnja strana, jel? Zadnja, dole, čekam te ja kod kontejnjera. Oj, šta sam svega našao, eto me. Ajde, čekam te.